Poštovani ljudima iz Ministarstva financija, vrlo lepo ste to sve obrazložili. Ja bih hteo da vas pitam nekoliko stvari. Pošto iz vašeg izlaganja ste rekli da je cena energenata u svetu pala, da mi zbog toga očekujemo manji deficit u našem budžetu, da će rast da bude predvidiv i tako dalje. Zašto je poskupela struja u maju i gas kada je pala cena energenata? Zašto smo poskupili građanima struju 8% i gas 10% kada imamo cenu energenata jeftiniju? To je za mene neshvatljivo. Dalje, još jedno pitanje. Zašto je dizel u Srbiji 186 dinara kada je cena energenata pala, a u Hrvatskoj je 150 dinara, u Makedoniji 135 dinara, u Crnoj Gori 156 dinara, u BiH 145 dinara. Ja sam glasao protiv objedinjavanja rasprave ovde, jer smatram da razmatranje fiskalne strategije za 2024. i projekcije 25. i 26. su više ozbiljne i da bi to trebali da posvetimo čitavu sednicu, ako ne i dve, fiskalnoj strategiji. Meni se čini da vam je ova strategija već sada pala pre nego što nije ni usvojena. A ja bih voleo da uspete, ne da padne. Ja ne seirim sa time i drago bi mi bilo da vaše projekcije su tačne. Jer sami ste rekli na vladi da će biti daleko ispod 2% od predvidnih 2,5% rasta BDP-a. I to ih kaže ova u Evropi stopa rasta BDP-a u ovom trenutku, gde je vrlo lepo da se napomene da Crna Gora ima 6,1%, Hrvatska 2,8%, to su zemlje koje su iz bivše Jugoslavije, Makedonija 2,1%, dok je Srbija na 0,7%, i to samo iz razloga što smo beležili rast u energetskom sektoru, dok je prerađivačka industrija ozbiljno pala. I čuo sam, mada nije provereno, napravili smo profit u EPS-u 300 miliona evra u prvom kvartalu ili prvoj polovini godine, pa smo smenili direktora. Neverovatno. Po fiskalnoj strategiji do 2026. godine ja bih se zadržao samo na to, neću na zaduženje. Raduje me kad se gradi u Srbiji, opet, to sam i prošli put rekao, voleo bih da se ništa ne radi iz kredita, da gradim iz sopstvenih izvora, ali tako je kako je. Obrazovanje. Ja se naslanjam na izveštaj Fiskalnog saveta. Mi do 2026. godine ponovo vrlo malo ulažemo u obrazovanje. A to je temelj razvoja svake države. 3,6% BDP-a, a zemlje istočne i centralne Evrope 4,4% BDP-a. Kako mislite da se mi priključimo tim zemljama koje su do juče gledale u nas kao u nešto što je najbolje na ovim prostorima? I još jedna zanimljiva situacija koja se ovde javlja. Predškolsko obrazovanje. Vi ste obuhvatili Beograd, odnosno oni su se snašli ovde da 76% dece predškolskog obrazovanja obuhvaćeno u Beogradu do 2026. godine, dok pravimo opet jaz između istočne Srbije i južne Srbije, gde obuhvatate sa samo 48%. Znači, opet imamo problem. Nas sa juga i istoka neće sprečiti da radimo na sebi i da vas stižemo u obrazovanju. Ali nije lepo. To treba da bude ravnomerno. Dalje imamo zdravstvo, ljudi moji. Zdravstvo, po fiskalnoj strategiji, zdravstvo je krajnje zapostavljena oblast. Vi ste mladi, ja sam 53 godine, ja ću već početi da koristim zdravstvene usluge. Od banalnih bolesti, pa sve do ozbiljnih bolesti. A evo gde smo sada. Maja 2022. godine na listi čekanja po izveštaju RFZO-a je bilo 60.000 ljudi. Maja 2023.
23. godine na listi RFZO je bilo 75.000 ljudi. Što znači da... Kolega, ja vas molim da se vratite na temu dnevnog reda. Pazite, malo se koncentrišite, predsjedniče. Ja pričam strogo o izveštaju fiskalnog, razmatranje fiskalne strategije za 2024. godinu. Znači, ako sam pogrešio, slobodno mi oduzmete reč, ali ja sam skroz ovog trenutka, skroz u temi. Ovo nije kritika, ja pričam ljudima šta treba da uradim. Zdravstvo. Kakve veze mi imamo sa zdravstvom? Kako nema fiskalne, jeste vi čitali malo fiskalnu strategiju? Kolega, ja vas molim. Zdravstvo. Slobodno mi oduzmete reč, ali ovo je sve u temi. Na temu dnevnog reda. I ovo je, tako je, evo ga, izveštaj fiskalnog saveta o svim ministarstvima, i o poljoprivredi, i zdravstvu, i prosveti, i ostalo. Nije zlonamerno. I vi ste stari isto, počnete vi da koristite usluge zdravstvenog sistema, a imaćete, bit ćete na ovo. Zlonamerno je zato što iznosite često netačne podatke. Evo, kad ste sad govorili cene goriva u Srbiji i upoređivali sa zemljama u regionu, mogu da kažem da ste iznali sve netačne podatke. Evo ovde su sve tačne izveštaje fiskalnog saveta. Samo, ajde posle uzmite reč, nemojte da me prekidate. Jer vi ste u mogućnosti da me isključite, ali ja vas samo molim... Neću da vas isključujem, samo vas molim, znači, da vi upodobite vašu raspravu sa temom dnevnog reda. Tako je, ovo je tema dnevnog reda. Samo vas molim, budite korektni kao što sam ja. Idemo. Vi mislite da je reforma zdravstva po fiskalnoj strategiji uvođenje e-recepta, e-kartona, e-bolovanja? Nije to. Vi ste ograničili lekare da leče po protokolu, da ne koriste svoj um, svoje znanje, nego moraju da prepišu tačno lekove kojim je odredio neko iz Beograda. Po fiskalnoj strategiji treba da date mnogo više autonomiju lekari. Dalje, socijalna zaštita, po fiskalnoj strategiji, isto pričamo. Izdaci Srbije za socijalnu zaštitu trenutno su niži od proseka zemalja centralne i istočne Evrope. Daleko ispod, a imamo inflaciju od 16% na godišnjem nivou, cena hrane je porasla za 50%, energenti sa ovim povećanjem struje i gasa na 40%. Mi smo direktno udarili na siromašne građane koji su u ozbiljnoj opasnosti u odnosu na bogate. E sad, mi pravimo predlog zakona o privremenom registru majki za dodelu pomoći od 10.000. Slažem se da se deci pomogu. Bez ikakve analize. Što niste rekli tom čovjeku kome je palo to na pamet, ajmo da malo to drugačije radimo. Da pomognemo onome ko nema, ono ko ima, nema potrebe. Ne, mi ćemo se sada zadužiti, najverovatnije da podelimo po 10.000. Nije lepo da ja sad kažem, jer me lako možete napasti da kažete, ti si protiv da se deci daju. Politički dozvoljeno. A imamo problem. Imamo problem, recimo, u strategiji poreska uprava. Šta ćemo sa tim što poreski inspektori su stariji više od polovine preko 55 godina? Šta ćemo sa tim što po sistematizovanom i radnim mestima samo 55% je popunjeno? To je strategija. Tako treba da razmišljamo o razvoju države. Ja ne mogu tako kvalitetno da pričam, ali vrlo dobro poznajem problematiku i mogu da vam samo ukažem na probleme. Hvala puno.